Poštovani predstavnici medija, dobrodošli na zajedničku konferenciju za novinare odborničkih klubova Zajedno za Šumadiju i Demokratske stranke. U prvom delu će vam se obratiti gospođica Jovana Jovanović, šef odborničke grupe Demokratske stranke, i moja malenkost, šef odborničke grupe Zajedno za Šumadiju. Cilj ove konferencije je da preko sredstava javnog informisanja pozovemo sve građane Kragujevca, Šumadije i cele Srbije da se pridruže Demokratskoj stranci i Zajedno za Šumadiju sutra na Trgu Republike u 15 časova, u 17 časova, ja se izvinjavam, na protestu gde ćemo protestovati protiv katastrofalne politike vlade Republike Srbije i premijera Aleksandra Vučića. Poštovani građani, ako vam je dosta da slušate priče da će biti bolje krajem 2014. 2016. 2017. 2018. Ako vam je dosta da vam vladu vode ljudi koji su kupili diplome i lažne doktorate, ako vam je dosta toga da svoji deci dajete mleko sa povišenim nivom alfa toksina, ako vam je dosta da slušate futurističke priče o Beogradu na vodi i o Disneylandu u Kragujevcu, ako vas boli to što ni posle mesec i po dana nema istine o padu helikoptera, vojnog helikoptera, ako nema istine o tome zašto se vratio avion predsednika Nikolića sa puta u Rim, ako nećete da trpite više smanjenje plata i penzija, pridružite se svim građanima Kragujevca, Šumadije i Srbije koji će iskazati svoje nezadovoljstvo sutra, 25. aprila, na Trgu Republike u Beogradu u 17 časova. Hvala.